Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Bez pardona. Gost je potpredsednik Novog policijskog sindikalnog saveza, gospodin Milan Dumanović. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao. Hajde odmah da krenemo od aktualnih tema, tiče se vašeg domena, a to je upravo i svedočenje inspektora četvrtog odeljenja gospodina Mitića, odnosno Dušana Mitića, koji je govorio o pritiscima najviših državnih funkcionera, pre svega na Bratislava Gašića, i kako on kaže, čekao je da svedoči 4 godine. Dušan Mitić i Slobodan Milenković, od kada smo svi saznali da je takozvana afera Jovanjica bila, ja još tada, a sada i kroz sindikat i ceo sindikat je na strani naših kolega, zato što i tada i sada mi znamo da je to bila perfektno odrađena policijska akcija, u kojoj je, kako nam je sam Dušan Mitić lepo sad objasnio svima nama, a mi smo to i znali, ali da objasni celoj javnosti, dakle, to nije afera, to je najveća laboratorija skanka na Balkanu i verovatno u Evropi. Dakle, čovek je lepo svedočio ono što od svih ovih informacija, ko je kriv, ko nije kriv, prvo da krenemo od toga da je tamo nađeno 1,6 tona je nađena spremna za prodaju i još 65.000 biljaka, što znači još 20 tona marihuane je trebalo da se proizvede na Jovanjici. Znači, sad pitanje je, dok oni nisu uhapsili Koluviju, koliko je prodato i koliko bi bilo prodato da oni nisu odradili tu akciju. Tako da, umesto da Dušan Mitić i Slobodan Milenković budu nagrađeni, ne znam, najvećim priznanjima koje postoje u MUP-u, mi imamo situaciju da Bratislav Gašić, sadašnji ministar unutrašnjih poslova, u Skupštini izgovori jednu katastrofalnu stvar, a to je da danas je svedočio, citiram, danas je svedočio taj policajac koji je protiv Jovanjice. Zamislite to, protiv Jovanjice. Šta to znači? Valjda svi treba da budemo protiv Jovanjice. A on je govorio u negativnom kontekstu, pritom moram da kažem, pa ću se vratiti na samu Jovanjicu, Bratislav Gašić je namerno nije smeo da spomene ime našeg sindikata i slagao je celokupnu javnost u Srbiji, rekavši da smo mi sindikat koji ima 6 ukupno članova, od toga da smo onaj zadnji deo, da smo mi svi oterani iz MUP-a i da svi imamo više krivičnih prijava. A kojim prilikom je? Baš kada je govorio o Dušanu Mitiću, onda je on govorio i o nama, spominjući nas, zato što mi branimo upravo Dušana Mitića, govorivši kako mi smo relevantni da govorimo o svemu što se tiče opozicije, a onda je on pokušao da objasni celoj javnosti kako smo mi, nas 6 u sindikatu, da nas samo 6 ima, naravno da nas nema samo 6. Koliko vas ima? Pa ima nas, na papiru da kažem, ima nas sigurno stotinaka, ali nas ima, oni koji nas prate i koji nas podržavaju, ima nas mnogo, mnogo više nego što to brat Gašić može da zamisli. I pritom svakog dana mi dobijamo članove i nama se ljudi javljaju, ali nije to bitno. Hoću da kažem, on je rekao da smo mi svi oterani iz MUP-a i da smo svi sa više krivičnih prijava. Evo da objasnimo Bratislavu Gašiću u javnosti, ja sam vraćen, ja sam pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova i ne samo ja, nego od tih 6, trojica su u Ministarstvu unutrašnjih poslova, dvojica su otišli u penziju regularno, niko ih nije otero. Drugo, protiv mene je bila jedna krivična prijava gde sam ja oslobođen pravosnažno, čak me i on tužio i izgubio je za uvredu. I tužila mi BIA i ona izgubila. Tako da, ja ne znam, Bratislav Gašić, ja ga pozivam da se izvini prvo, a sledeći put kad nas spomeni, ako sme da nas spomeni ime, bit će tužen, pa će onda izgubi. E sad da se vratim na Jovanjicu, dakle, Dušan Mitić nam je svima objasnio i ja smatram da bi sad svi policajci u Srbiji, znam da neće tako biti, ali ja ih pozivam da postanu policajci, ono što je pre nekoliko dana izjavio Božidar Prelević, odnosno Boža Prelević, pardon, bivši ministar koga ja izuzetno cenim, koji je lepo rekao, da li ste vi policajci ili ste kurve, da izvinete na izrazu, pošto mi znamo da smo policajci iz našeg saveza, ja pozivam sve ostale policajce da se izjasne. Dakle, ta dva policajca i ne samo oni trpe represiju, umesto da budu, kažem, nagrađeni još jedan put, oni trpe represiju od strane drugih službi,
njima se preti, dakle, sam Dušan Mitić objašnjava da on čak i kad ide sa decom, mora da bude naoružan, da se igra s decom u parku itd. itd. Ja sam Dušana Mitića lično poslednji put video, posle ne znam koliko godina, čovjek mi je sam prišao na prilikom jedne, nije baš prilika bila sahrana majke koleginice, gde mi je prišao čovjek, zahvalio što ih uvek branimo i priča i rekao mi je samo da nastavljaju svoju borbu na svoj način i svakim časom tome. Njih dvojica su trenutno nešto najbolje što ima beogradska policija i verovatno cela policija, s obzirom koliko se i protiv koga se bore. Dakle, ono što možemo da kažemo Jovanjici, što svi sada znamo, to je da, a verujemo Dušanu Mitiću i objasniću zašto moramo da mu verujemo, to je čovek koji je od kada je krenula čitava ta, po znacima navoda, afera, on je tri puta bio na poligrafu, isto kao i Slobodan Milenković, koga, da objasnim, niko nikad nije zvao Mali Senta, nego Sloba, mi smo ga tako zvali. Ja sam sa Slobodanom Milenkovićem radio 2,5 godine u istom odeljenju, svakog dana. Ako nekome nije jasno i misli da ja lažem, ja mogu da mu donesem fotografiju s jedne prostore gde stojimo upravo Sente i ja, odnosno Sloba i ja. Tako da pričam iz prve ruke ono što... Pa komu je dao taj nadimak Mali Sent? Pa to su, zbog oca, znamo svi ko je Senta bio, telohranitelj Slobodana Miloševića, pa je on kao sin i onda Mali Senta. Mislim da to nema veze s vezom. Uglavnom, hoću da kažem, dakle, mi smo u Jovanjici saznali sledeće. Mitić i Milenković sve vreme tvrde, a tri puta su prošli poligraf, ja tvrdim da bi prošli 50 ili 100 puta, da je Saša Vujisić došao 4 dana posle otkrića Jovanjice i zatražio od Slobodana Milenkovića da se ne ide dalje sa tom istragom, zato što je to zajednički posao Voje i Bije. I ono što svi greše, moram da kažem, dakle, nije ovde umešana policija. Dakle, svi govore umešana policija, Bija i Voa. Ne, nije tačno. Ko je uhapsio Predraga Kuluviju? Je li to uradio neko iz Bije ili iz Voje? Ne, nego policajci. Znači, ovde je policija protiv Voje i Bije. I to policija je na potpuno pravoj strani, a te dve službe, mi svi treba da se zapitamo da li te dve službe posle ovoga smeju da postoje više. Znači, svi iz tih agencija su znali da postoji Jovanjica. Oni su ludaci, moram tako da kažem, umislili na čelu sa svima koji su radili tamo. Direktor je bio Gašić, svi političari koji su bili uključeni u to, znači Kuluvija je bio član SNS-a, ja sam i rekao da SNS bije dele pare od droge i zato sam oslobođen na sudu. Baš zato sam oslobođen na sudu. Dakle, i sad tvrdim, bija i SNS dele pare od Jovanjice, zato što su svi bili uključeni u taj posao. I dodaću i VOA. Dakle, i te dve agencije, svako ko je bio na mestu načelnika, bilo koje uprave u BIA i bilo koje uprave u VOA, odnosno odeljenja, je morao da zna da se to tamo tako radi. Dakle, mi imamo svedočenje jednog policajca koji nikad nije imao mrlju u karijeri, kome su posle Jovanjice pokušali da nameste afere sa, ne znam, zamislite, mučenjem u 4. odeljenju, kao da se to nikada pre nije dešavalo, nego se sad baš desilo. A do tad je bio jedan od najboljih operativaca u 4. odeljenju i šef operative, znači drugi čovek tog odeljenja, a Sloba, odnosno Milenković, je bio načelnik. I njih dvojica su nam otvorili svima oči. Dakle, VOA i BIA su imale svoju plantažu marihuane, političari su štitili tu plantažu marihuane. Dakle, isto to, samo 30 i nešto godine ranije, smo imali u Meksiku, Kolumbiji, gde stranka na vlasti štiti službe koje su potpuno korumpirane i rade drogu. E, to smo imali u Jovanjici. Dakle, i to je nesumnjivo dokazano. Pa zar mislite da ćemo svi u ovoj državi da verujemo Bratislavu Gašiću? Bratislav Gašić, evo sad sam vam rekao, čovek laže. Znači, on je mene tužio 2 puta i izgubio. Da sam ga ja nešto uvredio, on čovek dođe i priča kako je on stručan i sposoban da vodi službe i da on 8 godina u službi bezbednosti, ne znam šta, pa možeš ti da budeš 80 godina u službi ako nisi završio nikakvu školu, on čovek ima neki tehnološki fakultet, ima katastrofalne kadrove koje je izabrao. Dakle, ono što je sad izabrao, to možda pričamo kasnije ako vas zanima, koga je sad izabrao u MUP-u, to su kadrovi koje iole razuman čovek nikad ne bi birao. Znači, mi imamo ovde Jovanjica... A po čega to kažete? Pa zato što je doveo te ljude koji su znali da postoji Jovanjica i bavili se Jovanjicom, doveo ih je MUP na ključno mesto. Zamislite, sada vi imate
Gorana Colića na mestu načelnika Suka. To je čovek, Suk vam dođe, odnosno načelnik Suka je u ravni sa direktorom policije. Dakle, ministar, direktor policije i načelnik Suka. Odnosno sektor unutrašnje kontrole, direktora nemamo, ali tako. Načelnik Suka bi trebao da bude policajac sa neverovatnim iskustvom u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da zna sve zakone u ministarstvu, a mi smo dobili čoveka iz BIA koji se bavio opozicijom i dobili smo čoveka koji je završio Megatrend. Jel to čovek koji treba da se bavi ovaj sektor unutrašnjih kontrola? On treba da utvrđuje da li sad ja kad pričam s vama kršim neki zakon o policiji. On čovek pojma nema šta je zakon o policiji. I ne možete vi iz Bezbednostne informativne agencije da dovodite ljude, jer je to agencija koja prvo nema sindikat, znači nema nikoga ko može da se bori za njihova prava. Ako se u BIA pobunite za bilo šta, znači da odbijate naređenje, vi odmah letite iz BIA. Iako je to van, znači odbijate nelegalno naređenje, vi ne možete da se bunite, jer dobijate otkaz. I takvi ljudi dolaze u MUP. Bratislav Gašić je na sastanku sa svim sindikatima, sem našeg, pošto nas nije smeo da pozove ili nije hteo, to me nas više ne zanima, mi smo mu pružili ruku. Čovek je rekao da sa nama nema šta da razgovara i da niko u MUP-u ne sme da govori sem samog ministarstva, odnosno ministra i njegovih saradnika. E ja mu sad kažem, evo i vama kažem, kad promene zakon, ali pre svega ustav kad promene, onda mogu da kažu da nećemo da govorimo. U statutu svakog sindikata postoje osobe koje su ovlašćene da istupaju u ime sindikata. Tako i ja dolazim ovde kao kod vas kao gost i mogu bilo gde da nastupam, a niti će Bratislav Gašić da me spreči tome, niti bilo koji Srpske napredne stranke. Ja kažem, kad promene ustav, onda ću i ja možda prestati da nastupam i da se ne bunim, nego da govorim ono što jeste po zakonu. Dakle, da objasnim Bratislavu Gašiću jednom za svakda i svima iz te BIA, VOA i ostalo. Dakle, postoji nešto što se zove krivično delo. Ja ću sada kažem definiciju, pošto oni očigledno ne znaju. Krivično delo je delo čoveka koje je protivpravno i u zakonu određeno kao protivpravno i za koje je propisana sankcija. Dakle, u zakonu propisana sankcija. Nigde ne piše da čovek koji je u SNS-u ne odgovara za krivično delo. Znači, svi ljudi su apsolutno odgovorni za svoje postupke. I ne govorim samo o SNS-u, nego sutra o bilo koje stranci, bilo kom političar u Srbiji, a pogotovo ne od onoj bandi koja postoji u VOA, BIA i tako dalje. I mi smo, naravno, na strani Slobodana Milenkovića i Dušana Mitića i svih pravih policajaca koji su nam tom svojom fenomenalnom, brilijantnom akcijom pokazali odakle, u stvari, kreće svo zlo. Dakle, ja sam, ako se sećate, kad smo ranije razgovarali, uvek govorio o BIA kao suštinskom zlu u ovoj državi i sad se to pokazuje apsolutno tačno. Dakle, to će na kraju da se pokaže kad tad. Kad ih sve pohapsimo, to će se pokaže da je to apsolutno tačno. Tokom davanja iskaza, inspektor Dušan Mitić je govorio o pritiscima koje vrši od državnih, odnosno dobije od najviših državnih službenika, između ostalog Bratislava Gašića, koji je nekada bio direktor BIA, sada je ministar policije. Zatim i direktore, odnosno jednog od šefova BIA, Mirka Škera, ali i na samog postupajućeg tužioca u predmetu Jovanjice Sašu Drecuna. Pa da krenemo od ovog poslednjeg. Ne znam koliko su to pritisci, koliko potpuno obstrukcija. Mi vidimo da Jovanjica 1, mislim i u našem slučaju znam kako to ide, ali nas je bilo dvojica optuženih, 5,5 godina je trajalo do pravosnažne presude, dakle naše suđenje. Ja se bojim da Jovanjica sa ovoliko optuženih u prvom tom delu, dakle to su Predrag Koluvija i radnici koji su sami radili, dakle govorim o običnim radnicima na Jovanjici, kako sporo ide, ko zna da li će ikad započeti Jovanjica 2, a to je mnogo bitnija s obzirom da su tu upravo lica koja su radila u bezbednostnim organima i koja su štitila u stvari Jovanjica. Pa je li to interes, samo trenutak moram, samo ću tu trenutak da vas prekinem, je li to interes ove vlasti da se odugovlači što više slučaj? Ja više mislim da je interes službe, odnosno službi te dve, da se odugovlači i da se tragovi, ako je moguće, kako bi to rekao, pokriju. To je glavna stvar, dakle. Oni su mislili da će nekako uspeti
da se nagode sa Milenkovićem i Mitićem. Pa jeste, oni su izjavili da im je nuđen i novac. Pa verovatno ste zaboravili, samo da vas podsjetim, još gora stvar, dakle, što vidim da su mnogi preskočili, a to je izjava Dušana Mitića kako je Zora Dobričanin, čuvena advokatica, pretila ili upućivala takve poruke Slobodanu Milenkoviću koje bi se mogle okarakterisati kao pretnje, s obzirom da je rekla dobro je da je uopšte ostao u MUP-u, dobro je da je uopšte živ. Ja pozivam, ako smeju, a ja vam zato stalno govorim o tim dosijeima, pozivam Bezbednosno informativne agencije, ako smeju, da kažu jednu jedinu stvar, da odgovore na pitanje, da nam daju samo dosije Zore Dobričanin, pošto po svemu onom što ona radi, od kad ja znam za nju, ona je BIN saradnik. Sad ona mene možda tuži, ali ne interesuje me stvarno. Ja ne mogu to da dokažem, ona će to da kaže, možda mi ne tuži, jer će kaže da je pozitivno da sarađujete s BIOM, ali sa takvom BIOM koja radi Jovanjicu, meni je to katastrofa. Ali kad gledate njenu karijeru i koga ona sve zastupa, ja mogu da vam kažem, evo, ja vam odgovorno tvrdim da pa 30% advokata i sudija i tužilac u Srbiji radi za BIOM. Vi ste imali ispitivanje u ovom slučaju, mislim da je Slobodan Milenković u pitanju kada nije hteo da odgovara pred tužiocem, kada su njega zvali na poligraf, da nije uopšte hteo da odgovara, zato što je šolju Bezbednosno informativne agencije imala ta gospođa tužilac i čovjek je odbio da odgovara. Prosto vi morate da shvatite da 99% policajaca ne može da smisli bio. Kao što oni nas mrze, odmah da vam kažem, znači Bezbednosno informativne agencije, odgovorno vam tvrdim, oni nas mrze. Oni nas gledaju kao neko ko ne bi ni trebao da postoji. Tako je kod njih. Znači ja znam, evo sad ću vam kažem, ajde, ako sme da me demantuje ovaj Bratislav Gašić, Miloš Stojković, prvi saradnik Gorana Colića, ovo o kome smo pričali iz Suka, je moj bivši prijatelj sa kojim sam, pa družio se 13-14 godina, zajedno smo studirali na više školi, ja sam mu polagao 2-3 ispita i pomagao mu da polaže ispite. To je jedan čovek koji ne da ne bi mogao da radi na radnom mestu u kojem sam ja, nego kakva bija. On čovek nije sposoban da radi u tako... Ja sam bar mislio da u tu agenciju, nikad nisam konkurisao, ja mislim da u tu agenciju bi trebalo da budu najbolji od nas, a ne neko ko je mnogo gori od mene. Dakle, vi ne možete da verujete kakvi su toliko. Evo, neki izađu ako smeje, bilo ko od njih, ja pozivam Bratislava Gašića, ne mora on je veliki čovjek, on je ministar, on je ne znam šta, pozivam bilo kog saradnika Bratislava Gašića da izađe gde god želi, ne sa mnom, nego sa bilo kim koga odabere iz našeg sindikata na duel. Da vidimo i nek dozvole Slobodanu Milenkoviću i Dušanu Mitiću, ako smeju, da govore javno o Jovanjici. Dakle, oni mogu jedini da im daju dozvolu, evo nek... Ako smeju, ne moram ja, evo nek daju Dušanu Mitiću, Slobodanu Milenkoviću da kažu o Jovanjici, da pričaju javno. Samo o Jovanjici, pa ćete vidjeti šta će sve da izađe. Ali odakle animozitet između BIA i policije? Da li je BIA rang iznad, pa očekuju da policija radi isključivo ono po nalogu što im oni kažu ili... Tako je, da. BIA je i sad ako se neko drznuo... Služba je uvek sebe... I ako se neko drznuo kao što je četvrto odeljenje, inspektor, odnosno načelnik, pardon, Slobodan Milenković i obelodanio ono što oni rade. Pa ja ću da vam citiram, evo. Je li to pokrenulo, da kažem, neki rat, uslovno rečeno? Vi ste imali, evo, sad ću vam kratke izjave samo da vam dam. Vi ste imali onaj insider specijal da čovjek dođe stupar iz BIA davne RDB-a koji kaže da, mi smo za državu radili to i to, mi smo bili politička policija, što je ono najbitnije, i kaže, ako treba, mi smo... I one krajnje mere sprovodili, pa kad ga pitali, on reka šta je to, je li ubistvo? Pa da. Znači, oni su ju ubijali. Ko to njima dozvolja, pošto po zakonu nema ubistva ostane bilo koje, mi ne smemo da ubijemo nikog, ljudi, prosto policija se time ne bavi. Dakle, ali oni smatraju da se oni bave državnom politikom, da oni treba da kreiraju državnu politiku, a ne da budu državni činovnici, obični državni činovnici, da rade šta im se kaže. Kako glasi njihov slogan? Sve prolazi, samo služba ostaje. Služba ostaje. Vidjet ćemo da će služba da im ostane posle ovog režima. Evo, ja im kažem,
Aj baš da vidimo. Tog Miloša Stojkovića sam poslednji put slučajno sreo pre par godina, mislim da je 2018. u pitanju, kada mi je rekao, vidiš, Dućo, pošto me jedan nadimak bio takav, vidiš da nemaš protiv sistema. Pa vidjet ćemo na kraju. Objasnit ću mu ja kad ga budem privodio da li, ko je bio u pravu. Da li, ćemo moći protiv sistema? To nije sistem. To ja grešim. To nije sistem. To je jedna korumpirana banda koja sebe zove sistemom. To je prosto banda i mafija. Znači, to nije sistem. Vi ovde imate ljude koji vam dolaze ko lepo kažu. To je jedna hobotnica mafijaška. Znači, ko je ubio premijera ove države? S koje su službe oni bili? Ili iz policije ili iz BIA? Odnosno RDB-a. Kad je napravljena ona rekonstrukcija, oni pokušavaju da kažu, pa nismo mi iz te stare službe, ma nemoj. Odakle su došli radnici BIA kad je RDB prešao u BIA u 2002. godine? Svi su prešli tamo. A ne mogu da nas misle samo iz jednog razloga što policija Srbije, jedine akcije koje su stvarno rađene protiv kriminala u ovoj državi radila je policija, odnosno MUP Republike Srbije, odnosno UKP, da budemo direktni. Dakle, Sablja, posle toga Šarić. Kome je Šarić poklonio sat od 250.000 eura? Je to poklonio, to mediji su svi pisali. Je to poklonio nekome iz MUP-a, možda Milenkoviću, ili poklonio Parezanoviću iz jednom od načelnika BIA? Proste stvari, to samo treba da povežete. Dakle, svako ko brani BIA u ovoj državi, odmah mora da znate da je njihov saradnik i da je kriminalac. Ovde ćemo napraviti pauzu. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta nastavljamo razgovor. Poštovani gledalci, nastavljamo emisiju Bez pardona i razgovor sa gospodinom Milanom Dumanovićem. Hoću da vas pitam šta radi četvrto odeljenje sada, koliko još ljudi iz četvrtog odeljenja treba da svedoči u slučaju Jovanjica i pošto je upravo i pomenuti advokat i nekadašnji ministar policije Božidar Prelević izjavio gde su policajci. Gde su policajci? Pa hoću ja vas da pitam da li znate gde su policajci četvrtog odeljenja i pretpostavljam da ipak pružaju podršku gospodinu Milenkoviću i Mitiću. Pa da, oni se svi drže zajedno, mislim, koliko smo mogli da vidimo. Sećate se kad je Milenković dolazio u Palatu pravde, pa su njegovi... Koliko sam ja shvatio, odnosno iz priče koju mi je tad Mitić kratko ispričao, niko od njih ne dolazi zato što ih primorava Milenković ili Mitić, nego se sami prijavljuju kad ne rade, da dođu da im pružaju podršku i svakim čast oni, ti ljudi i te devojke, žene koje su tu, svakim čast, mislim, to su pravi policajci. E sad, da, zaboravili smo da kažemo da je, da podsjetimo stvari gledalce da je Kuluvija, da mu i nanogice skinu. Jest. Da, da ukinuta mu je, ukinuta mu je nanogica, je li tako, ali ne može da izađe iz zemlje, ukoliko sam dobro razumela da mu je uskraćen. Da, mislim, ja se nadam da neće izaći iz zemlje, neko drugi se nada da će sigurno izaći, ali dobro, pa oni se... Eto, slučaj napreduje. Naravno, pa oni... ironično. Evo da se vratim, znači, četvrto odeljenje je jedno od elitnih odeljenja gradske policije, uvek bilo. Dakle, četvrto, drugo odeljenje, treće, to su možda i najbitnije odeljenja u svakoj policiji, pa i u Beogradskoj, a s obzirom da Beogradska policija pokriva najveći ubedljivo grad u Srbiji i metropolu i ovakav Beograd kakav je danas, onda je naravno vrlo bitna, a ova akcija Jovanjica je pokazala koliko su dobri, mislim, kao policajci i profesionalci. Da se vratim malo pre, samo nisam odgovorio za gospodina Škera. Jeste, to smo reklamovali. To je čovek koji je tada bio načelnik Beogradskog centra. Da objasnimo vašim gledalcima, dakle, načelnik Beogradskog centra BIA je po svemu drugi čovek BIA. Odnosno, ako kažemo da je načelnik policijske uprave za grad Beograd, posle direktora policije najbitnija ličnost, jer pokriva i pod njim je ubeljao najveći broj policajaca, tako i Beogradski centar BIA. Tako da je on, njega su direktno Mitić i Milenković optužili za radnje protiv njih i da ne zaboravimo samo jednu stvar, dakle, Milenković sa tim svojim operativcima, odnosno operativcima koji rade u četvrtom odeljenju,
je jednom prilikom primetio da je praćen, startovao tog čoveka i ispostavilo se da je izbije. Dakle, bija i nakon Jovanjice, nastavila da prati Slobodana Milenkovića. Nikada nam niko nije objasnio iz policije bija, iako su to tražili Mitić i Milenković, da li je njihov život ugrožen, što su čuli da... Tražili su izveštaj, međutim nisu dobili. Nisu dobili, tako je. Izveštaj o bezbednosti. Sad, bar da nam bija objasni, je li ona bila tu kad je pratila Milenkovića da ga štiti, ili je bila tu da dovede do nečega, pošto znamo da kad bija prati neko kao 99. Pred Uskrs Slavka Ćuruviju, onda vidimo na što to liči, zato što 3 minuta kad bija prati i onda pusti na 3 minuta i posle 3 minuta taj čovjek bude likvidiran. Tako da nadam se da odnosno siguran sam da od toga neće doći, s obzirom da znam Slobodana Milenkovića, i ukoliko ti ljudi ostanu uz njega, siguran sam da hoće, onda nemam šanse da bije u ovom trenutku ili bilo ko. Ali koliko ljudi iz 4. odeljenja, osim gospodina načelnika, gospodina Slobodana Milenkovića i inspektora gospodina Dušana Mitića, ja kažem gospodin zato što zaista zavređuju veliko poštovanje, divljenje i čast, ali koliko je zaista još ljudi iz tog 4. odeljenja ugroženo? Pa oni, videli ste, oni pokušavaju, to je, kako ste vi rekli, sistem, a ja kažem da to nije sistem, jer sistem to ne radi, sistem bi ih štitio i podigo na pijadestal, a ne bi ih napadao, i to na ovako najprizemnije načine. Dvojica od tih nekih koji su takođe učestvovali u lišenjima slobode i u radu u Jovanjici, su pre nekoliko meseci bili predmet suka, bili čak i lišeni slobode na nekoliko dana. Uzamislite, bilo im je stavljeno teret da su od nekog lica ovde u Beogradu iznudili oko 13.000 dinara. Potpuno neverovatna stvar, s obzirom na to plate u ministarstvu, mora pohvalim, evo, i braca Vagašića i prethodne ministre, plate, ako nešto valja u ministarstvu, to su plate, stvarno. Ja uvek govorim, ja bih uvek voleo da počnem emisiju sa nečim pozitivnim. Evo, ako mogu da pohvalim braca Vagašića za povratak ove škole, srednje škole unutrašnjih poslova, to je odlična stvar. Ali, ako ti očekuješ da će neko te hvali zbog dve stvari, a sve ovo ostalo je katastrofalno, od toga nema ništa. Tako da, na kraju će ovo, budite uvereni, dakle, mora svi da budu pozitivni. Ovo će se završiti tako što će Slobodan Milenković i Dušan Mitić da budu na mnogo većim funkcijama nego što su sada, da niko neće moći da ih smeni, i da će do kraja da se istraži Jovanjica i svi koji su u njoj učestvovali, svi će biti pohapšeni. Hajde, bit ćemo optimistični i eto, nadamo se da ćemo uskoro, ili već koliko, kada se bude završio proces, moći da obavimo intervju sa gospodinom Milenkovićem i Mitićem i u ovoj emisiji ili u nekoj drugoj. E sada, ono što jeste interesantno jeste da je Bratislav Gašić bio u kontaktu sa Koluvijom i to se ne krije, evo, o tome se govorilo i o Skupštini. Kako je moguće da, kako da kažem, da kao predsednik, odnosno direktor BIA, bude u kontaktu sa Koluvijom, navodno samo mu je čestitao dan BIA. Iako se datumi ne slažu. Jel da? Da, ne slažu se datumi, zato što mu je on čestitao dan BIA, a dan BIA je valjda od tog razgovora tek za 2 meseca. Jeste, da. I imamo takođe i izjavu gospodina iz Srpske napredne stranke, advokata Vladimira Đukanovića, koji je rekao da ukoliko je želeo, da je to Bratislav Gašić mogao da sakrije. Pa kako je to mogao da sakrije? Da li to znači da se poruke, da mogao je da i, kako on kaže, poruke budu izbrisane, ali eto, on nije hteo. Pa kako to tumačite? Šta se to znači? Da to je Bratislav Gašić svemoćan ili... Je li to govori upravo o njegovoj moći kada Aleksandar, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, kaže ne dam Gašića? Sad ste otvorili mnogo tema, ajde da pokušam da odgovorim kratko na sve. Pa zato što su sve povezane. Da. To kad kaže mogu je da sakrije poruke ili Bratislav Gašić ili svi ti da su oni, kad ih hvali predsednik Srbije ili bilo ko iz Srpske napredne stranke, govori o tome da su oni strašno stručni, sposobni, da su naše službe neverovatno dobre, sposobne, to. Samo niko da postavi jedno pitanje
ključno, a to je, jel vi shvatate, govorim ovima iz BIE, VOE, VBA, jel vi shvatate da ste vi namagarčeni sa Sky aplikacijom? Pa pola političara u Srbiji je imalo i pola ovih iz tih službi su imali Sky aplikaciju. Zamislite, vi radite u jednoj bezbednostnoj službi, dakle, bez obzira da li je VOA, BIA, VBA, koristite Sky aplikaciju i vi ste ubeđeni da je ona potpuno sigurna, da niko ne može da provali to, a vama je FBI napravio tu aplikaciju. Pa samo zbog toga treba da se ugase sve službe u Srbiji. Niko da se vrati na onu aferu, i to je povezano sa svim ovim. Je li rekao Aleksandar Vulin da je rešeno, što se policije tiče, kada je bio ministar policije, rešena afera prisluškivanja predsednika? Znate ko je prisluškivao predsednika? Svi se prave ludi. Gde vam je Tomislav Radovanović? To je čuveni bivši komandant interventne, čuveni operativac, što se ispred kuće od jedne koleginice tuče sa drugim operativcem, zato što su sa istom ženom u isto vreme. Znači, to je taj čuveni Tomislav Radovanović, pa mislim, stvarno smešno, ali moram da kažem to. To je čovek koji kaže da je sniman predsednik, a on učestvovao u tome. I niko da ga procesuira. On čovek ode i kaže, ja sam rekao to, a on je čovek sve vreme radio za Dijanu Hrkalović, pa ta Dijana Hrkalović bude za najmanje moguće delo procesuirana za trgovinu uticajem. Sad govorimo da će možda zbog otvaranja novih poruka na Skyu da je ubace i da je optuži, ali ne možda naše tužilaštvo, nego neko drugo, za 4 ubistva, što sam ja uvek govorio, dakle, to je ono za vračarsku grupu. I tad Dijana Hrkalović danas se pojavljuje na skupovima SNS-a, a ona, da se vratimo sad, morate me pratiti pažljivo, nadam se da će razumeti gledalci, ona u jednom trenutku izgovara rečenicu na emisiji kod vašeg, znači me navoda kolege Milomira Marića, kaže, Slobodan Milenković, ako mogu da pitam, da se zapitamo svi odakle njemu hacijenda u Malom Požarevcu, gde meni Mitić sve u tom jednom razgovoru kaže, Dumane, pa on je bio u Malom Požarevcu, ima Zovrt, ja znam da ima Zovrt, zato što neki moji bliski ljudi odlaze tamo, Zovrt koji drži jedan gospodin tu, pratila ga je BIA, upravo po nalozima tog Mirka Škera, i onda su Dijan i Hrkalović, koja već dugo nije u MUP-u, niti u bezbednostnim strukturama, rekli šta da priča u emisiji. Vi shvatate koje je to povezano s kriminalna povezana? Ali šta ona zapravo htjela da kaže? Da on sad posjeduje milijone, da je on zaradio? Da, on ima neke pare, da je zaradio. Ona je rekla da on radi drogu, znajući da on neće da je optuži s obzirom da neće da se bavi takvim gluposti. To nije njegov Zovrt ili što god u Malom Požarevcu. Ne razumem šta ste htjeli. On je sa svojom ćerkom tad bio u posjedi Zovrtu. A to nije njegov? To je mini Zovrt, ma kakav njegov? A ona je to predstavila kao da je njegov? Pa da, zato što su ovi... Zato što su ovi prepametni operativci otišli, snimili ga tamo sa sve čerkom i onda njoj rekli, kaži da je to njegovo, mislim, e, to vam je, samo da ne zaboravim. To je neozbiljno potpuno. Što se Bratislava Gašića tiče i razgovora sa Koluvijom, on kaže, on sebe opravdava na jedan jedini mogući način, kako je on njemu čestitao i zato što on je bio u kontaktu sa njim, zato što je on dobro to robije. Ja se izvinjam svima, ja moram sada se prekrstim. Dakle, vlasnik, evo da kažemo da Jovanjica uopšte nema veze sa drogom, sa bilo čime. Dakle, vlasnik poljoprivrednog gazdinstva je sponsor Bezbednostne informativne agencije. Ste vi čuli igde, ikad, u bilo kom, znači na svetu, BND ima vlasnik, pardon, donatora nekog poljoprivrednika iz Nemačke? Pa vi stvarno, ja ne znam... Koliko oni nas hoće da prave ludima? Znači, oni mogu da prave ludima ove iz SNS-a što glasaju za njih i što misle da sve što vide na TV-u da je tako. Ali vi imate budžet Bezbednostne informativne agencije, on je ogroman. Znači, tačno, plate su velike i treba da budu za prave operativce. Nažalost, tamo ih nema. Ali ja se nadam da će sutra da se osnuje, da se ova uništi, da se napravi jedna srpska služba gde ćemo imati... mnogo para i gde će ta služba da radi stvarno za građane ove države. Znači, ovo je Srbija i treba da bude srpska služba, a ne neka banditska, mafijaška služba. Dakle, vi imate svoj budžet i u osnovu tog budžeta se vi uklapate. A vi ovde imate sponsore BIA. Znači, ja sad imam puno para, imam milione koje sam nelegalno zaradio, dođem i kažem, evo, ja ću vama da budem sponsor. Šta hoćete? Poćemo čamac. Tako su oni dobili čamac od Jovanjice. I onda kao, evo vam čamac, ali vi mene nemoj da dirate. Pa ćemo zajedno da radimo drogu.
Mislim, je li to ta priča? To nama objašnjava Bratislav Gašić, donatore. Pa je knez Petar u jedno vreme, zamislite, knez Petar šta, daje vam gorivo. Nema država da vam da gorivo, nego će knez Petar da vam daje gorivo. Zamislite, ko je to, kakva je to glupost, kakve su to idiotluci koji oni rade. Kaže, imamo mi donatore svoje. Ko je tebi dozvolio da ti imaš donatore? Ko je tebe ovlastio prvo? Deti, je li imaš u zakonu, evo, ima zakon o BIA, znači, molim vas, svi uzmite, hitno ga pročitajte, pošto je jako kratak. Ni jednom jedinom rečju nema, ne postoji donator. Da piše, može, neko može postati donator BIA. A gde to mora stoji? Pa u zakonu. Ne možeš ti van zakona da ideš. Šta, pravilnik on nekim iz BIA? E tako su oni imali donatore 90. godina. Imali su oni donatore koji su im davali one... Jesu ovo imao donatora. Pa šta je Jesu na kraju radio? Ona banditska jedinica koja je, šta, ubila nam premijera. To je najveće postignuće. Gde je Jesu bio na Kosovu? Da se pita neko. Ih video nekad na Kosovu neko? 90. godina. 97. 8. 9. Evo ja vam kažem, nije. To vam je ta sjajna služba koja je ovde išla i ubijala po Srbiji ove Slavka Ćuruviju, a posle kada su ih nagazili prvi put, hvala Bogu, ih nekako nagazili, oni su ubili premijera. To je ta služba. I taj sad će se taj Gašić da objašnjava nama, koji smo školovani policajci i uopšte imamo iole mozga, iole časti, znači ono minimalno časti i obraza, i on će nama da objašnjava da je Dušan Mitić, on laže. Pa čoveč, ajde ti ako smeš, izađi na poligraf da vidimo šta znaš tačno. Evo, ali izađi, ali ne na tvoj poligraf. Pošto evo, Aleksandar Vučić nudi... To je tek posebna stvar, ne znam da ste čuli, nudi da naši policajci koji su hapsili ove pripadnike albanske, odnosno kosovske, takozvane kosovske policije, takozvane države Kosovo, da idu na poligraf i da ih saslušavaju uvek, zamislite to. Što lepo kaže jedan novinar, pa oni, mi smo ratovali 2014. Nama je u Prvom svetskom ratu izginulo koliko miliona ljudi, zašto nismo dozvolili tako nešto. Nama su austrijski agenti teli da dođu da saslušavaju naše ljude ovde, pa smo mi to odbili. Aleksandar Vučić sam zove te potpuno van ustava i van zakona. I onda on govori, ja ne dam Gašić ono što ste rekli. Prvo, gospodin predsednik mora da zna da to nije njegovo ovlašćenje. Da li ćeš ti da daš nešto, to je, što bi rekao Momčilo Vidović, naš predsednik sindikata, ti možeš da daš ili ne daš, da ti plati neko račun. A premijerka države, ova država i dalje, liči na neku demokratsku državu, ima svoje institucije, mi kao naš sindikat, mi hoćemo sve po zakonu da radimo i nije tvoje da daš ili ne daš. Znači, premijer države, odnosno Ana Brnović, može da da Gašića ugasi ili ne, odnosno da traži njegovu ostavku ili ne. A ti nema šta da daješ ili ne daješ. A dobro, to nama daje, mi smo se obratili. Inače, samo još jednu stvar da kažem, jako bitno i nadam se da ćete i vi ispratiti. Mi smo na osnovu ovog svega što se dešavalo prethodnih mesec, dva, pogotovo ovo za Jovanjicu, tražit ćemo nekoliko, najhitnije moguće, dakle u narednih par dana ćemo tražiti od Ministarstva unutrašnjih poslova da nam se pošalju, po naravno zakonu o dostupnosti informacije od javnog značaja, da nam se pošalje ko je sve u kabinetu ministra, po imence, dakle naravno bez podataka, bez, ne treba nama njihove adrese i takve stvari, i JMBG. I da nam se dostavi koliko radnika Ministarstva unutrašnjih poslova je došlo iz BIA od kada je Bratislav Gašić tu, zašto su došli oni na ta mesta, po kom konkursu su došli, i da nam se odgovori još na jednu stvar, a to je koliko pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u ovom trenutku ima sertifikate za pristup tajnim podacima. Pošto mi tvrdimo da 0,5% policajaca ima te sertifikate, a morali bi da ih imaju svi oni koji pristupaju tajnim podacima. Tako da ćemo mi to da zatražimo ukoliko dobijemo te podatke, a dobit ćemo ih sigurno, jer ćemo tužiti kancelariji saveta da nam ono dostavi isto te podatke. Ukoliko dobijemo te podatke, mi ćemo podneti jednu ogromnu tužbu protiv svih bivših ministara od 2011. kada je taj zakon počeo da važi, ne samo ovih ministara, dakle ne govorimo samo o Gašiću, Vulinu, nego ni protiv Dačića. Dakle, ne interesuje nas. Tad su bili žuti, šta mene briga, da li si žut, crven ili ne, ima da poštuješ zakon. To je naše... Mi smo u ovaj posao ušli kao predstavnici sindikata, za razliku od drugih koji ćute i dele
kako su ono ranije radili polutke i ne znam, ruže za 8. mart. Mm-hmm. Ne, ja govorim o sindikatima. Dakle, sindikati, policajci, gde su ostale kolege? Vi ste izjavili da... A mi smo jedini, evo, moram da spretim. Vi ste jedini i četvrto odeljenje koje ide na suđenje, odnosno na suđenja, da, povodom Jovanjice, da pruži kolegama podršku. Pa dobro, mi do sada zvanično, niko od nas se nije pojavio na baš tom suđenju. Dobro. Ali hoću kažem, mi smo jedini koji onog dana kad se desio... Ja ne znam i dan danas kako da nazovem, ja sam gostovao kod vas. Vi ste gostovali bio... i pre 2,5 godine. Ne, nego izbezumljen na KTV ovo kad se desilo u školi u Ribnikaru i u Mladenovcu. U stvari između ta dva događaja baš tog dana. Hoću da kažem da smo mi jedini od svih sindikata u MUP-u koji je odmah zateo ostavke Bratislava Gašića i Veselina Milića. Evo ja sad ponavljam istu stvar koju smo rekli još i tad. Bratislav Gašić za Ribnikar nije direktno kriv. Niti za Mladenovac. Mi za Mladenovac optužujemo vojno-bezbednostnu agenciju gde, uh-huh, ili vojno-obaveštajnu agenciju gde otac radi od tog ubice, ali Bratislav Gašić je morao da podnese ostavku iz moralnih razloga. Znači, u svakoj iole normalnoj državi, dakle, ima jedan slučaj na Kosovu, tu zemlju koju mi zovemo, odnosno, to još nije ni zemlja, mislim, zemlja jeste, ali država nije, koju mi nazivamo takozvana država Kosovo. Dakle, sam ja poreklom, ponosno to govorim, Srčane planine, tamo je 2022. bilo ono, ako se sjećate, masovno silovanje one jadne devojčice, mislim da imala samo 11 ili 13 godina, petorica njih su učestvovali, svi su uhvaćeni i suđenje je u toku, ali ministar unutrašnjih poslova podneo ostavku. Znači, za silovanje maloletnice, koje je jako teško krivično delo, podneo ostavku. Mi ovde imamo 17 ubijenih, od toga 9 dece. I još plus onog policajca pripravnika i njegove sestre i svih onih ubijenih. I Bratislav Gašić ne podnosi ostavku. Dakle, čovek, ja ne znam šta treba da se desi da država podnese ostavku. Stvarno ne znam šta treba da se desi. Ako tad ne podnese ostavku, kažete, ja kažem, Bratislav Gašić je član najjače stranke u Srbiji trenutno. Znači, za njih glasa ne znam koliko, 1000 ljudi, 1,000,000, 2. Pa podnesi ostavku na to mesto i budi ministar bilo čega drugog. Nisi za to, vidi se da nisi za to. Znači, gde god si bio, vojska, imali smo helikopter. Pad helikoptera i 7 poginulih. Gde su opet optuživali Omera Mehića da je on neki alkoholičar. Sam da ih bude sve. A onda smo imali, samo da kažem, pa onda je bio direktor BIA, pa imamo Jovanjicu, pa onda dolazi u policiju, imamo ovo Ribnikar i Mladena. Šta više, gde god ode Bratislav Gašić, tu mora se desiti nešto katastrofalno. I samo za kraj, ako možete da mi prekomentarišete situaciju i eskalaciju sukoba na Kosovu, budući da ste i rekli da ste poreklom s Kosova. Pa naš stav je tu jasan, dakle, svako u Srbiji ko ne želi da razgovara o nezavisnosti Kosova je na našoj strani. Mi smo na njegovoj strani, tako da... Ali kako smiriti sad zavađene Srbe na Kosovu? Kako ih pomiriti? Imate dve struje sada trenutno. Dobro, mi stalno sad pričamo o Srbima samo sa severa Kosova, niko više ne spominje Srbe sa juga, jer mi imamo jednu ogromnu enklavu Štrpce, Gračanicu, koju niko ne spominje, i dole živi mnogo više Srba oko Kosovske Kamenice. Imamo i naše ljude koji su takozvani torbeši sa Šare, imamo i Gorance na Šar planini, niko njih ne spominje. E sad, priča oko severa je jako komplikovana. Čovek koji je mogao da drži situaciju pod kontrolom i koji je bio poštovan s obe strane je ubijen, Oliver Ivanović. Sada da se vraćamo, znači istražit ćemo na kraju, znači doćemo do pune istine ko je učestvovao svim tim ubistvima. Vidim da sad ljudi traže da čuju da li je i da im bio odgovori, da li je on bio na merama pre nego što je ubijen. Ali ajde da se vratimo, potrebno je smirivanje situacije. Evidentno po nama da lideri trenutno iz Srbije i Kosova nisu ti koji bi trebalo. Dakle, običan narod na Kosovu bi mogao da razgovara, ali ne sa ovakvim liderima. Dakle, mi mislimo da i Kurti, on je čovjek koji prosto ima
potrebu da ljudi pre njega su bili ratni komandanti OVK-a. Samo kratko, pošto smo pri kraju emisije, dakle, kako komentarišete, mnogi smatraju da se sve radi u dogovoru između premijera Aljbina Kurtija i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, pa eto, nije moguće da naše službe ne znaju da će albanski gradonačelnici zauzeti ne znam, opštine. Ne mogu da se bavim tim spekulacijama direktno, ono što mogu da kažem, da kad godi da se dogovaraju, kada su međunacionalni odnosi u pitanju, i znam, pošto znam kako je živjeti sa Albancima, da oni lako mogu da eskaliraju i da nešto pukne tu. Dakle, vi koliko god imate dogovora, vi ne možete da se dogovarate, ajde malo ćemo da sigramo rata. Jer to može da bukne i da onda to bude mnogo rata. Ali ova sada trenutna situacija kakva jeste može da bukne? Pa ja se iskreno nadam da ne. Mi se nadamo da ne, ali mi apsolutno podržavamo Srbe na Kosovu i nadamo se da će i Kurti prestati da hapsi Srbe i da ih naziva onako kako ih naziva teroristima itd. Dakle, što se nas tiče, svako ko se bavi kriminalom, bez obzira bio on član srpske liste, bez obzira da li ga Aleksandra Vučić naziva, ne znam, kao ovu dvojicu sa Kosova naziva uspešnim privrednicima, ne znam šta, biznismenima, svaki kriminalac bi trebalo da odgovara, bilo Albanac, bilo Srbin, i mi poštujemo svakog onog ko se bori protiv kriminala. Nažalost, kratka je emisija i mogli bismo da nastavimo i da otvorimo i nove teme. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, gost emisije Bez pardona bio je Milan Domanović, potpredsjednik Novog policijskog sindikalnog saveza. Vama hvala na pažnji i doviđenja.